vam na puno pregleda i na puno subscribera. Hvala vam puno. Najviše sam imala subscribera, to je pregleda na Minecraft epizodu. Mislim da vam se sviđa Minecraft epizoda. Ako želite da snimim još Minecraft epizoda, pišite u komentarima. A danas ću da igram i da vam snimim Stumble Guys epizodu. Ljudi, nadam se da vam se snima i da vam se sviđa. Ali, šta je tu? Snimit ću možda, to sam mislila sam da sutra budemo da snimimo nastavak Minecraft epizoda. Ako hoćete, bacite like i subscribe i zapratite me u komentarima. Da vidim koliko vas ima. Ajde vidimo. Vi me subscribe-ate i lajkate. I da vidim da li ste me subscribe-ali. Ako niste, ne lajkaj ni subscribe-ali. Ali primetio sam jednu stvar. To je da kad sam ušla u moj moj kanal, videla sam da 5 čoveka gledaju moj video od Brawl Stars. Mislim da vam se sviđa video od Brawl Stars i od Minecraft i od Roblox. Pišite mi šta još da snimam, ljudi! Ako biste mogli da pogledate epizodu, pišite mi šta još da snimam. Znači moj brat i ja, moj brat gleda na... Moj brat snima jedan video gdje gledam smiješne videi. Dakle, tu muziku što čujete, to vam snima. Ali ja snimam na, ne morate da znate, ja igram na kompjuteru igram Stumble Guys. Na kompjuteru i sad ću pipkam sve što se tulo i se smisli samo što sam je ponovila i pustite mi što još da snimam. Mislim da vam se sviđa ove epizode i da želite još epizoda, pišite mi što još da snimam i ne znam šta sad dan. Ako sutra dan